Na promenama u današnjem videu bavimo se harmonizacijom emocije i misli. U prethodnom videu sam objasnio neke korake koje vam mogu pomoći da se oslobodite zablokiranih emocija i da se vratite u vaše optimalno, prirodno stanje, u stanje zadovoljstva, mira i radosti i sreće. No, puno ljudi mi se javilo, zaista rekordan broj koji su mi postavili različite pitanje na tu temu zablokiranih emocija i misli, no, kada sam im dao određene korake koje treba da sprovedu, jednostavno da se pokrenu, došli smo do toga da nemaju motivacije, da nemaju samopouzdanja i zato ću se vratiti jedan korak unazad i u današnjem videu razgovarat ćemo o samopouzdanju i motivaciji. Tako da u ovom videu više ćemo se baviti samopouzdanjem i motivacijom kako bi vas opet negde naveo da vi krenete da se bavite sobom i svojim ciljevima na jedan pravi način. Samopouzdanje, kao što sama reč kaže, znači sam i pouzdan. Znači, mi moramo biti pouzdani u sami sebe, biti pouzdani sami u sebe i odatle krenuti. Znači, to je samopouzdanje. Ako nemamo samopouzdanja, mi jednostavno ne možemo da ostvarimo naše ciljeve. Problem je što smo mi izgradili naše samopouzdanje u odnosu na druge ljude, u odnosu na sistem, u odnosu na poruke koje smo dobijali od naših bližnjih. I tu smo mi negde jednostavno polovični u tom samopouzdanju. Zato što se oslanjamo na mišljenje drugih, šta će ko da kaže i tako dalje. Samopouzdanje se ne gradi na taj način. Samopouzdanje se gradi na taj način da mi jednostavno poznajemo sebe, da vidimo u sebi vrednost, da vidimo vrednost u stvarima koje mi radimo, da vidimo vrednost u stvarima i našim ciljevima koje mi želimo da ostvarimo. Znači, to je samopouzdanje. Da mi budemo u dobrom odnosu sa sobom, to je samopouzdanje. Kako bismo mi ostvarili to samopouzdanje, mi moramo upoznavati sebe, ceniti sebe, vrednovati sebe, poštovati sebe, voleti sebe. Nekako usput u ovom životu mi smo svi negde zapostavili sebe. U coaching sesiji mi imamo načine, tehnike, kroz naš zajednički rad, mi uvek iznalazimo nove i nove načine kako da vi ostanete samopouzdani, kako da ostanete motivisani kada su u pitanju vaši cilje, kada je u pitanju vaš život, kada je u pitanju jednostavno vaš osjećaj prema svemu. Tako da, jedan od načina kako ja mogu da vas motivišem, na primjer, je da vas zapitam šta bi se desilo da ste pre godinu dana krenuli da radite na određenom cilju. Da ste pre godinu dana krenuli da razmišljate o vašem sobstvenom biznisu. Da ste pre godinu dana razmišljali koji posao novi mogu da započnem ili da promenim ovaj, ne mora sobstveni biznis da bude. Da ste pre godinu dana krenuli da radite na odnosu prema supružniku. Da ste pre godinu dana krenuli da radite na poboljšanju svojih emocija i misli. Da ste pre godinu dana krenuli da radite na temi dijete. Znači, sigurno da biste vi do sada ostvarili rezultate. Ali ono što se dešava jeste da se osoba negde olenji, da izgubi motivaciju, zato što je brdo, brdo iskustva nekih iz prošlosti, gde nismo uspeli da ostvarimo neke rezultate. Pa to ne znači da mi treba da se zaustavimo, da odustanemo od svega. Nego to je samo jedna lekcija koju mi trebamo da prihvatimo i da idemo dalje. Tako da, sad ću vam reći konkretne korake kako možete da vratite samopouzdanje. Znači, da tu kompletnu istoriju, znači sve što ste propustili da uradite, sve što ste dobro uradili, sve što je vezano jednostavno za vaše iskustva, za vašu memoriju, da se zaustavite i da negde oprostite sebi. Ako su to bio niz nekih promašenih nastojanja, delovanja i tako dalje, ako ste doživjeli neke jednostavno emotivno bolne procese i tako dalje od drugih ljudi, zaustavite se. Zaustavite se i oprostite jednostavno sebi po znacima navodnika na tim greškama koje ste uradili. Znači, eto, to je prvi korak. Znači, zaustavite se i oprostite sebi. Drugi korak je da prihvatite sebe. Da prihvatite sebe sa čitavom tom istorijom i da se vratite u sadašnji trenutak. Treći korak je da imate nekog ili neko društvo i tako dalje koji će vas podržavati takvi kakvi jeste, znači koji će vas motivisati,
Znači, drugi ljudi su treći korak. Imate neko s kim ćete raditi na vašim daljim ciljima, na popravljanju stvari, na rešenjima i tako dalje, na ciljevima. Četvrti korak je da se ne plašite tih koraka koje treba da sprovedete. Znači, donesete određene odluke, to i to želim, tu želim da budem za godinu dana, za 5 godina, za 3 meseca, za mesec dana, znači, i da se ne plašite tih koraka koje treba da sprovedete. Ako se pojave određene prepreke, znači, to su samo lekcije, to su koraci ka ostvarenju cilja. Naravno da život nije savršen, naravno da nije sve lako, ali mi jednostavno kada prihvatimo na taj način stvari, mi vraćamo samopouzdanje. I onda nam lakše jednostavno padaju i naši odnosi, i naši poslovi, i naše nastojanje, naši ciljevi i tako dalje. Eto, to su ti koraci koji možete da sprovedete sada, da gledate ovaj video bukvalno i da krenete da radite na vašim ciljevima. Ako sami ne uspevate, normalno postoji puno načina da se vratite na pravi put, ali ja preporučujem coaching sesiju, jer evo reći vam neke primere skorašnje, da jedna klijentkinja mesecima je se borila da nađe partnera i tako dalje, za 4 meseca došla je u situaciju, vratila samopouzdanje, vratila fokus na svoj cilj, našla partnera, verili su se i tako dalje, i sada nastavlja, znači, da radi na sebi i da radi na odnosu prema drugim ljudima, prema partneru, prema muškarcima, osobe ženskog pola. I, znači, da je moguće. Znači, čim je vratila samopouzdanje, našla motivaciju za svoje ciljeve, znači, otpustila tu prošlost, ona je našla jednostavno rešenje. Druga osoba je 8 meseci sedela kod kuće, bila i uplašena, i depresivna, i tako dalje. Našla je, kroz sesije, našla je motivaciju da nađe posao. Našla je jedan posao, ubrzo je promenila posao, našla drugi posao, znači, sada radi nešto pored tog posla, znači, svo vreme upotrebljava na neke konstruktivne stvari, na realan život. Tako da, kada se vratite u jedan određeni fokus, kada stavite vašu energiju, vaše misli, vaše osjećanja na određenu temu, znači, sve je moguće. Tako da, svako mi preporučuje coaching sesiju kao jedan konstruktivan način da radite na sebi, da radite na vašim ciljeva i da poboljšavate kvalitet vašeg života, da budete najbolja verzija sebe, jer ta najbolja verzija sebe će biti dobra i za vas, i za druge ljude, i za vaše saradnike na poslu, i za vaš posao. Znači, moramo se malo otrezniti, moramo postaviti stvari na jedne zdrave temelje i kretati se odatle dalje u život. Jer život može zaista bude i lep i konstruktivan kada su naše misli i emocije harmonizovani, kada smo mi jasni u našim odlukama. I eto, toliko za današnji video, hvala svima i pozdrav.